Isidora Bjelica je preminula u 52. godini života u Beogradu. Za sobom je ostavila sina Lava, ćerku Vilu i supruga Nebojšu Pajkića, a cijela javnost duboko je potresena zbog odlaska velike spisateljice. Snežana Dakić, koja je bila bliska prijateljica sa Isidorom, objavila je njihovu prepisku koja je nastala pre nego što nas je Bjelica zauvek napustila. Opušteno uživaj, koji ću ti ja da ti dignem vibraciju, ne mogu ni sebi ni tebi, jer ne mogu ni da ustanem od bolova, love you, i zaboravim uvek da ti kažem, a pošto ne znam kad ću ciknuti da ne promašim, ti si apsolutno retko iskrena i poštena osoba u ovom našem, nazovi, javnom svetu, i zato moj duboki respekt i ljubav, napisala je Isidora Bjelica Snežani Dakić. Snežana Dakić se takođe oglasila na svom Instagram nalogu i poslala jednostavnu i tužnu poruku. Putuj u ljubav, počivaj u miru, napisala je ona ispod ove prepiske.